Jeste primetili kako Zagrebčani imaju neku glupovu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne. Kad dođu u Beograd, kažu, kako mi je lipo ovdje u Beogradu. Ne. Znaš, što to rade? Jebote, nas zajebava ili u čemu je fora? Znaš, kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrgne. Ono, znaš, i ti si iz Beograda, jel da? Ne. Skoro mi je jedna Zagrebčanka rekla, čula sam da imate dobre komičare u Beogradu. Ne. A rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouznanjem imaju njihovi muškarci, ono. Kak je veliki. Ne. Isuse, kaj se dogodilo, sinoć bio si kod tsunamija. Ne. I uvek zovu Isusa u toku seksa. Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa?